koliki je vaš penis, pitam vas. 24 cm, 19 cm, 19 cm, 11 cm. I da, ova spaljena ekipa je ostala bez posla, sada ide na Dunav. Zašto si ti pošao kad ti ni nemaš ugovoren posao? A, zašto? Sloboda ne, da vidimo, pišu. Može, pokaži nam tanga gaće. Aj.